moguće, da izbolja. Kako se nešto oko 40, tako što znači da je to, ima 41, 42 ili bliže 50. Ništa bez tebe, ja. Test. Može. Na 4-0. A u kasnimo, da. Okay.
loše procijene, da im one ne mogu, da već izlaze van. Jesi ga platio? Vidim da mu se ne može, hoću meni da je kaže meni, ja sam ti ovdje gravi. Kome se ne gravi? Ko ću rati? Ko ću rati? Viktor hoće da mi drvi 15 mečeva sam unutra, vrate. Ja mu kažem, ako mi piše ti je i bit ću ti je, ajmo svi gdje da radi. On meni kaže, ja sam tebi glavi. Mislim, ja mi je tako i kući glavi, meni nisu. I on meni kaže, idi iz borne, što kažu. Idem ja kod Peđu, pa ćeš pusti. Ti radiš svoj dan. Ona ti Peđu ne držim ga, bro. Ne, kam ćem crni. Ne, hvala ti. Ne, može, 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 jedan snijeg. Može, kolegi. Ali ja nemam kofi.